ljudima i dobrodošli na moj kanal i danas sam tu sa jednim videom koji nisam mislila da ću ikada snimati iskreno, ali danas ću s vama da podelim story time kako sam se verila, smo se verili, znači ne znam ni kako se šta izgovara, ni šta su sad tradicije, šta treba se radi, šta ne treba se radi, ništa ne znam, ali sad ću da vam ispričam kako smo se verili na Madeiri i koliko je sve bilo predivno i zašto kažem da nisam mislila da ću snimati ikada ovaj video, mislila sam da će ovo apsolutno ostati privatno i ja sam kao sačekala i posle razmišljam, mislim čuo ćete priču, ali tek sam na kraju skinula slike sa fotoaparata i vidjela koliko su lepe, jer smo slučajno bukvalno ufotkali i rekao stvarno ajde ne moram da zadržim ovo za sebe, rekao mogu da podelim i na Instagramu kada smo već rekli većini prijatelja, porodice, familije itd. Tako da hoću da to podelim i ovde, glavno zbog čega, zato što znam da me prati dosta momaka i kao možda vam nešto bude onako zvučalo interesantno ili devojkama, kako god. Tako da, eto, neočekivano, zato što, kažem, nisam to planirala i znate, ja ništa tih privatnih stvari ne delim, ali nekako idem u sve ovo prilično pozitivno, prilično neočekivano, znači moj plan da ovaj video izađe uopšte ove godine nije takav bio. I jako god me prati zna da sam neka osoba koja apsolutno sve živo planira, ali meni uvek u životu stvari koje planiram nisu najomiljenije, najlepši momenti, najlepše putovanja itd. su prosto na mjestima na kojima ja nisam provela 600 sati planirajući u 2.05 ćemo ovo, u 3.07 ćemo ovo i sl. E sad, da se vratimo, mi smo bili na Madeiri, to ste sigurno gledali, ako niste pogledajte prethodna dva vloga, skroz mi se poremetilo što ste vratno čuli u tom videu i način snimanja i šta ću da snimim, šta ću da prikažem, znači kažem vam, ja kao neka osoba koja voli da se isplanira napred, ovo, niti sam predvidela, niti sam znala, niti bilo što. Tako da, ja ću sad vama da ispričam sve iz moje neke perspektive kako je sve to izgledalo, možda vam bude zanimljivo, mislim hoće sigurno, zato što znam da više mi ispričala ovu priču 600 puta ove nedelje, tako da šta mi znači, ja to jednom da snimim. Što se tiče same Madeire, mi planiramo toliko dugo da idemo tamo da sam ja mislila da se to nikada neće dogoditi. I već 3 puta se prosto plan menjao, vidjeli ste, bili smo u Lisabonu, pa smo onda išli Andora, Provence i tako dalje. I generalno, hajde, pre nego što nastavimo u priču, da vam kažem samo moj neki stav po pitanju toga, da li je to veritba, deca, brak i tako dalje. Ništa od toga, to sam rekla, mislim ne da sam rekla, nego prosto to osjećam, to su neke stvari koje ja ne želim da planiram, niti sam ikad planirala, znala sam okvirno šta bi ja kako žela, ali kao šta god da se dogodi, to je, ne mogu da kažem, manifestovanje, zato što nije sad da sam ja sad sela i kažem sad će ove godine biti to ili ne, nego prosto kako život bude išao, tako će ići, to je to, prosto na taj način nekako zaštititi sebe da se previše ne razočarate za neke stvari, stvarno to mislim, i za prijateljstva, i za odnose, za sve, za sve. Tako da ja, ne da nisam razmišljala, nego ja mislim da ispred mene da je stala kutica koju, ne znam sad gde mi je, ja ne bih provalila da je to to. Tako da, ništa, ja se u aprilu zapravo spakujem i kao to je to, idem u Madrid na 3-4 nedelje i tokom tog Madrida, znači znate da smo tamo u stanu, bit ćemo par dana i to i letimo za Madeiru. Leteli smo preko Lisabona, došli na Madeiru i ništa, mi pravimo plan već nedeljama, šta ćemo obilaziti, koje staze idemo da vidimo, šta idemo da radimo itd. I ništa, isplaniramo mi sve to. Međutim, ja uvek znam, meni se na putovanju uvek nešto dogodi da taj plan kiksne i da imam jedan dan kao opciju šta ako ništa. I to se upravo dešava, izvinjavam se. I to se dešava. Znači ovako, nam je bio plan. Mi dođemo, prvi dan obiđamo sve to, sagledali u vlogu, drugi dan odemo na taj prvi trekking laganiji da bismo vidjeli kako to izgleda, zato što za ovaj piko to je bilo glavni snimak i zašto smo mi tamo otišli, jer smo želi da se penjamo po tim planinama, zato što kada vidite sve žive gradove, mi smo zajedno bili otprilike u svakom glavnom gradu u Evropi, nekako navikli ste na to. I okej, ja se stvarno uvek odušujem i kad odam u Pariz i kad odam u Rim i svuda, ali smo rekli da hajde sad da promenimo, da ne idemo na neko mainstream mesto gde realno možete otići bijelo kad, nego hajde skroz nešto drugačije. I ništa, mi to pukiramo. Međutim, 2-3 nedelje pred putovanje je iskrslo 5 nekih stvari gde smo mi razmišljali da li da otkažemo. I ja tu par puta rekao, ok, možda nije sada period, ja imam neke poslove koje sve moram da otkažem, da li je moguće, sve se dešava u te 2 nedelje. Ja rekao, razmišljam, ne bi da odem, da se ja osjećam loše što sam otišla, što sam mogla možda da uradim to, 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 što su bili eto neki događaji koje ćemo propustiti itd. Mi sad pričamo zajedno šta ćemo, šta ćemo, kao ajde ne, planirali smo toliko dugo, idemo i ništa, u Beogradu sve najnormalnije, niko meni ni na koji način nije niti signalizirao, niti da sam ja osjećala loše što se desi, kao.
i odlazimo na Madeiru, kao što sam već započela priču, drugi dan odlazimo na trekking, sve ok, najnormalnije. Međutim, u toku noći je Petar, nebitno, ja sam okačila samo na story da je bilo trovanje pečurkama, ali to je bilo te mere da smo zamalo otišli u bolnicu, da smo bili bilo gde drugde gde mogu da vam donesu onu infuziju kao vitaminsku i tako, to apsolutno mi je bilo neophodno. Gde sam ja taj dan, iako opet kažem, to mi je ono što vidite na Instagramu i šta se dešava, zapravo ja sam posjetila, ja mislim, jedno 15 apoteka, bolnica, doktora i slično, ne bi li vidjela šta ja to mogu da uradim, da kao pomognem da mi to rešimo, da rešimo povratnje koje traje 24 sata, trovanje, gde bukvalno dođete do onog momenta kada nisu to halucinacije, ali znate kad neko bunca prosto, zato što ja nešto, da li su bile podgrijane, da li su bile šta god, taj kafić sam bili bio jako lep, dolazili smo tamo kasnije, videli ste ga u vlogu, nije, ja ne volim nikog da krijem, eto, desilo se, šta da se radim. Međutim, kozinet, pečurke su, izvinjam se sad što ja ovako sad teme na temu, ali ovako, znači pečurke su nešto što se meni generalno kroz porodicu dešavalo da je svako dobio, nije to alergija na pečurke, nego ih pojedete i dobijete napad, dobijete trovanje, dobijete ne znam šta, ja prosto znam, gde god idem, posebno na putovanju, pečurke X, i to je to. I ništa, ja rekao, neću ništa da kažem za te pečurke, i eto kako se završilo sa tim povraćanjem, sa 652 leka, temperatura 40. Ja kad sam izmerila 40 temperatura, rekao, to je to, od Madeire nema ništa, ali ja uopšte nisam znala da meni nije najgore, jer ja nisam planirala ništa toliko veliko, nego kao, okej, nema ništa, nema slika, nema videa, ja tamo okačela da sam otišla, rekao, jo, sam im baš krivo, a šta da se radi, idemo dalje. I nećemo nikome u Beogradu da javljamo da se bilo što od toga dešava. Pritom sam ja neko ko ne voli da gleda telefone, čiji god da je ono, ne zanima me, to je privatno sa svakoga i kao nema veze. Ja samo primetim neko se svi nešto javljaju i da su u fazonu kao gde ste, šta radite, kako je. Ja rekao sigurno, ono, penjamo se na te planine, nije to baš najsigurnije sve, evo iskreno vam kažem kad sam sve to prešla, zeznuto je i dešava se puno tih nekih nezgoda i rekao sigurno zbog toga prevaravaju, na kraj pameti mi nije. I rekao nećemo ništa da im govorimo, govorimo da je sve super, kao danas mi obilazimo grad, ne idemo na trekking i to. I ništa, na kraju, evo jedan life hack, šta nas je spasilo? Ja sam smislila, našla sam neki babski recept, mislim, stvarno se tako zvao na internetu, recept starih baka, aj tako da kažemo, gdje sam kupila krompir i sekli ga ubacili u čarape i to je jedina stvar koja je skinula temperaturu 39,8, nije bilo 40. Koristili smo razne lekove, hvala Bogu, ja uvek nosim sam Tylenol, Ortomol, Bože, kako se, kod nas je Rosal, ali ima neki španski dija nešto, ne znam ni ja, što vraća one soli, elektrolite i slično u tijelo. Tako da ljudi, znači, to trajalo mi kao cijela večnost, još jedna stvar Coca-Cola koja je spasila, ja mislim, cijelo putovanje, jer da nije bilo to jedina stvar koju Petar mogao da unese u sebe, a da mu pritom ne bude muka, tako da ništa. Ja sam se taj dan već mirila sa tim da od ovog putovanja nema ništa. Zato, zašto ovo pričam, zato što ja tek onda ništa nisam očekivala, ja sam očekivala to je to. Piše na internetu, ako nestane povraćanje, nakon, ne znam, 8-10 sati, hitna pomoć, 7 dana bolnica, bla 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 i slično. Niko ne zna, ja zovem Dunju da javim da. Mislim, čisto ono, da me neko uteši, da mi kaže, e, znaš, radovali si se 4 mjeseca za putovanje, neće biti ništa od pola tih stvari. I ništa, ono bilo, ono, ajde, nađe, nemoj da preteruješ, ako bit će sve okej. Ja rekao, ajde, ja ću sa tim stavom, idem, bit će sve okej, bit će sve okej. Dešava se to da uveče, kao Petar je skroz okej, ja sam okej, rekao, ajmo sutra neku laganu šetnicu i mi odlazimo na onu Levadu Verde, sigurno ste vidjeli gdje se ide nekih 20 km kroz šumu, jako je lepo, ali iskreno drago mi što se tamo nije dogodila prosvjedu, zato što Petar nije znao da li će moći da hoda, da li će moći, on ništa nije pio, vodu nije mogao da pio i slično. Sada vam ja ne ulazim previše, ajde kao možda evo previše u detalje, ali hoćete vam objasniti komplikaciju koja stoji iza toga. Završit će taj dan, ja rekao, ma top, izguro si, znači nema šta, lagani smo skroz, nema veze što ne jedeš apsolutno ništa, ona jede dvopek i to je to. I dolazi ponedeljak, ja mislim da je bio. I kao mi sutra ujutru ustajemo u 5, idemo da vidimo izlazak sunca gore na vrhu planine. I ja kao super, ekstra, jedva čekam, sad ću ja, idemo i to. Međutim, ja sam cijelo planirala se gore uslikam, ustinim, kao vidimo taj izlazak i idemo dalje ni stazu. Staza je nešto najteže u životu što sam radila pored Nvidia. Ajde se ja vratim na veritu. Da, i večer pre ja pričam onim rančevima, vidjeli ste rančeva koji se sipa ta voda sa elektrolitima i to. Ja rekao, aj ti, ja sam htjela kao to sve da napunim, da naspakujem rančeve sa čokoladicama, drr. I kao, ne, nemoj ti, ja ću. Ja rekao, ok, ono, još lakše. I ništa, ja to sad i meditujem. Ja sam generalno tako, nemoj da kažem da sam naivna, ali kao, ako me previše ne zanima neka tema, lako možete da mi kažete, radite ne znam ja šta i da vam ja to poverim. Mislim, glupo je što uopšte pričam, ali stvarno
korona, to je istina, generalno to i sa prijateljima i sa svima. To veče, znači ni na kraj pameti, pričam o tome koji je najlepši kao vidikovac. Pričala sam to na Instagramu, imaju dva vidikovca, jedan je kod parkinga gde je milijan ljudi, imate i drugi do koga idete nekih kilometar i po dva kilometra gde je jako lep pogled i gde ima mnogo manje ljudi. I ništa, mi se dogovaramo da ćemo da idemo na taj drugi vidikovac i to je to. I mi krećemo sutrano u 5 ujutru, znači vidite moju sliku iz lifta, ja ću se potruditi da vam je ubacim. Ja, raščupana u papučama, rekao Radišin, šta će mi ovo u 5 ujutru, gde sam ja krenula da se penjem na planinu. I ništa, mi se sat vremena vozimo inače do tog vrha, mrakčina na polju, malo mi hladno, malo mi toplo, šta ću, neću, vamo tamo. Jer ipak ja nisam, moram to odmah da vam kažem, nisam toliko sportski tip, jesam, ja volim sve, videli ste gde sam sve išla, ja hoću da pomerim neke svoje granice. A za to se ja nekako spremam psihički. Ja sam već malo nervozna ujutro, rekao ja kako ću ovo danas izdržim, neko ajde, ajde, nema veze. Dođemo mi gore, parkiramo se i krenemo. Pritom mi sve nešto žurimo. Ja rekao šta žurimo, ono u 5 ujutru stići ćemo, izlazak sunca, prosto to traje, ne dešava se to u sekundi, diglo se sunce i to je to. Rekao ajde opušteno. Penjemo se mi, parkiramo se, hodamo tih kilometar i po i kako smo išli ka tamo, ima iskreno dosta ljudi, zato što ljudi tamo dođu da vide samo izlazak i vrate se. A mi smo planirali celu rutu. Ja sa sve onim štapovima, sa 105 čuda i pomagala, idemo i da i sa ovim lampama baterijskim. Prolazimo mi, idemo ka tom drugom vidikovcu, međutim ja vidim već odavde da ima puno ljudi. I ja rekao, nešto se meni ovo ne sviđa, ja sam planirala sad reels ili snimak ili sliku, nije bitno, ono kao ja uvijek to slikam usput, ne volim sad da planiram je tačno tu ćemo biti u 7.05 i slično, nego kao usput ćemo, ali ne bih volila da mi se baš vide ljudi. I ništa, mi krenemo ka tamo i ja vidim tako neki kamen. Koji stoji tu sa strane, znači je. Vidim kamen i ja rekao, još to mi je lepo ovaj kamen. Rekao, ajde ovdje da me slikaš. I još Petar kaže kao, tada super je taj kamen. I ja rekao, ono, okej, mislim šta god, kao super će biti slike. I ništa, ja kao, aj sad telefonom da idem da pošljemo grupe sve porodične. Aj sad mi snimiš za reels. Aj kamerom, aj ovo, joj. I ja rekao, ništa, niko mi nije verovao da ćemo mi stvarno ustati u 5 da dođemo da imamo taj izlazak. I ja uzimam telefon, ovako i sedim na tom kamenu. I otvaram telefon i kao šaljem sliku u sve family grupe. Rekao, mi ustali, stigli smo na izlazak sunca. Sunce još nije ni izašlo. I ništa, tad se desilo. I zato što ja ne mogu sad imamo previše detalje, kao to mi je taj privatni deo, ali iskreno bilo prelepo. To se nekako namesti da nije bilo ljudi. Onako izlazak sunca, ja šokirana, ne da nisam znala, znači, ja ne znam, ja na tim slikama ću vam vjerovatno izgledati jako lepo i to ne vidim se previše zato što je mračno. Ja sam bukvalno tog jutra ono ustala, oprala zube i te neke osnovne stvari i kao navukla trenerku duks i kao ajmo, to je to. Ali iskreno da budem, znači ja ne volim ove dijeli previše, znala sam, ove stvari previše da dijeli meni, to sve nekako lepše kad zadržim za sebe, ali da je bilo apsolutno sve što bih ja ikada eventualno poželjela, jeste. Znači ja nikad nisam volila kao da zamišljam, pa sad to na nekoj plaži, pored sam, ne, znači ništa od toga ne želim. Znači nisam želela ni da razmišljam i onda mnogo mi je to drago zato što je ispalo baš savršeno. Nije bilo ljudi, nije bilo balona, torti, restorana, svetala, snimaka, znači glavna stvar što nekako ja nisam želela sve stvari u životu snimam i naravno ću snimiti svaki rođendan i sve, sve, sve događaje, ali ovo je nekako ostalo samo naše, niko ne može ni da vidi snimak, ni ga mi imamo i zato je predivno, prsten je predivan, mislim ne znam nikoliko to mogu da vam pokažem na kameri, ne znam nikoliko se vidi Rose Goldie, tako da, da sam mogla da poželim bolje, nisam, iskreno. Zašto ja sve ovo pričam? Zato što mnogo puta tako kad sam sedela sa drugaricama i onda su svi pričali kao imaju neku takvu ideju, pa da je u restoranu, pa da su svi prijatelji, pa da je sad na plaži, pa da ne znam ni ja. I sve to meni uvijek bilo lepo, ali nikad nisam bila da sam rekla kao jao, meni se to jako dopada, ja bih volila tako ili tako nešto, prosto nisam pomislila. I mnogo mi je drago što nisam, zato što ovo je nešto najlepše i meni se mnogo sviđa što nije... Ne znam kako to dobiti, nije kroz materijalno, nije kroz, nego tako kroz iskustvo. Jer cijeta i momena cijelog tog dana, ja sam se spremala psihički da izdržim, znači to penjanje, tu planinčugu, nismo se onda verili. To je bilo negde rano, ujutro, više ni ne znam koliko je sati bilo. Prolaze tu ljudi oko nas, ali niko nije nas ni video, ne znam, meni je to stvarno bilo prelepo. To vam kažem sad jer kroz mjesec dana, vjerojatno neću tako pričati online o tome, već ću reći bilo jako lepo i to je to. Ali sad dok sam mi još sve sveža. Life hack, inače za prsten, to sam htjela da vam kažem kao generalno. Ja sam prsten neki sebi kupovala u Pandori pre, ne znam, možda godinu dana. I kao, ja sam tada isprobavala veličine, ni zbog čega, bukvalno isprobavala sam koji će prsten da mi odgovara.
ja sam taj prsten našla, kao super mi i tako dalje. I ja sam sad tu imala neku problematiku, inače da znate, kod prstenja kada su brendovi, obično su parni brojevi, ono 52, 54, 56 i slično. I meni je idealno bio 53 koji ne postoji. Ja rekao, ma nema veze, uzet ću taj, veći sam uzela i kao lakano. Ko će znati da to neko zapamti, znači ja nisam zapamtila veličinu koju nosim, tako da, eto, prsten mi je bio odmah dobar, tako da momci ili to pamtite, ili ako devojka negde skine prsten, ima neka aplikacija, to su mi sad rekli, prosto pričam ovih dana na tu temu sa 600 ljudi, Ring Sizer aplikacija, pa onda vidite koju veličinu nosite. E sad, taj dan smo mi onda nastavili dalje, 8 sati penjanja, spuštanja i svega živog, znači i po planini je puno i blata i svega, ja idem i kao nosim ovaj prsten, prosto, znači prečudno mi je bilo, jer kažem, meni to nije bilo ni u malom mozgu. Ja sam mislila, što bi Dunja rekla, prank. Ja sam stvarno ako bilo u fazonu, prank, ne razumem, znači nije nešto što sam očekivala, a ja stvarno mnogo stvari predvidim u životu, jer ja sam kao naivna za neke stvari, ali vrlo dobro znam ko može da mi za nešto zezne, ko može, i čak i iznenađenje da mi pravi, ja ne znam da li mi ikad baš ono stvarno wow iznenadio da je nešto što ja nisam očekivala, makar u nekoj meri. Tako da, ja tako šlogirana, ništa, idemo 8 sati po neplanini, ni dometa, ni tičega, mi nikome ništa ne možemo da javimo. Sad ostatak priče, mislim, ono, mi smo sve to kao preživeli, ja vam to ispričam u minutu, to je trajalo, kažem vam, 8 sati planina, tunela i ne znam ja čega, i kažem, znači, da se mi nismo verili taj dan, mene bi verovatno helikopterom odande dizali, ne bi mogla sve ono da izdržim, a možda mi ne bi bilo toliko lepo. Tako da, kad god me pitate za Madeiru, ja ću vam reći, je najlepša osoba na svijetu, meni je bilo najlepše i do momenta, do pre nego što smo se mi tamo verili, ali sad mi je nekako još lepše. Tako da, da sam mogla da zamislim da lepše, opet ću reći nisam, predivno je. I kažem, ja nisam imala nikakve generalno želje na tu temu. Mene kada bi neko, mislim ono, uvek u poslednje godinu, dve, mnogo ljudi oko nas se verilo, uzelo i slično, to je svenčalo. Tako da su mi uvek pričali o tome, ja sad znam šta sam ja kao pričala, ali sam pričala ono iz srca da ja nikakvu tu pompu ne bih volila, da mene uvek sam navikla da se nešto slikam s njima i to i kao samo želim da ja uživam u tom momentu i to je stvarno bilo tako iskreno. Tako da, zato mi je bilo baš predivno. I ništa, ko za inat taj dan, samo sam još ovaj deo tala da ispričam, znači kada smo završili sve, mi silazimo sa te planine, odlazimo u Porto Moniz, tu su kao neke terme i to, ja čekam hoće li svi doći online. Dunje nema, ona se seli. Moj mama i tata sa društvom negde, niko mi se ne javlja, naravno, ali to je uvek prosto tako, posle sam pričala sa svima, uvek se to tako dešava. Jedno dok sam ih sve pozvala, prvo niko nam nije ni verovao, pošto oni nisu znali. Dunja je vikala preko telefona, prank, prank, Nađa, da li je realno da nosiš prste na desnoj ruci, jer kod Dunja nosi se kod nas, može da se nosi na desnoj ruci. Oni dalje vikala, ne, to je prank, i tako. Mislim, prosto niko to nije očekivao, tako da je bilo predivno. Ja sad što se mene tiče, ja ne znam nikakve ove tradicije, slično, mene nikad to nije zanimalo. Ne da me nije zanimalo, ali kao osvijela sam, kad dođe do tog momenta, ta ću se interesovati koje su uopšte, šta se radi, da li se pravi veritba, kad se pravi sa... Ništa ne znam, znači ništa me ni ne pitajte, moj odgovor je ne znam za mnoge te stvari. Tako da, vidjet ćemo kako šta, nigdje se ne žurimo, kažem što se mene tiče, ovo svakako nije bio plan u mojej glavi. Ali sam jako sretna što se sve tako dogodilo i što nam ostaje u prelepom sećanju Madeira. Zato što nakon tog trovanja ja sam mislila to je to, to je kraj. A sad stvarno, to je jedno ostrvo na koje želim da se vratim bar još 3 puta. I bože, sad ne znam, sve mislim da sam preskočila. Da, moram da vam ispričam, vi znate da je cijel život griskam nokte. Kozina. Znači, dan pred. Pritom meni Petar ništa ne govori kao za nokte. Ja sam valjda očekivala, ako i plane da me veri, pa će da gleda da li su mi urađeni nokti i to. Meni urađeni nokti, radim ih kod Marije godinama. I kao, to je to, urađeni mi nokti uvek za putovanje. Ja prosto tako volim i zbog slike i zbog svega. Međutim, meni dan pre, ja malo grickam, pa bila sam nervozna, to je 2 dana pre kad je bilo ovo trojanje. Rekao, gotovo, kraj puta bolim ovo, ja grickam nokte. Ja skinula ova 2 nokta. Sreća, ne znam kako se desilo da sam ja grickala ovu levu ruku i da nisam grickala obe pomalo, da sam imala sve nokte na ovoj strani. Još mi svi pišete kao, ja super što si prestala da grickaš, ja, ma sigurno si znala čim imaš nokte, rekao ljudi, sva sreća, da sam ja na jednoj, sad će tako, sorry, sad je više sve jedno. Ako grickate nokte, grickajte na jednoj ruci, da uvijek imate ovu jednu sigurnu, pa nema veze, pošto imate onu foru, možete odmah nositi na desnoj pa kasnije nanižete burmu ili ovaj prebacite tu, ili možete nositi na levoj pa kad dođe burma to prebacite. Znači, opet vam kažem, to su sve stvari koje sam ja sad čitala online, što je tačno, što nije tačno, bla bla, nemam pojma. Ali, eto, i sad se iskreno delim ovu priču sa vama zato što, eto, meni je bilo mnogo lepo, što da ne, volim ove story time videe, posebno me zanima ako imate neku vašu priču što se tiče veritbe i toga, jer nekako dok ne dođete do tog momenta,
to nije bila, ne mogu da kažem neka priča koja mene zanima, ali kao nikad nisam ni pomislila da uđem u nečiji video i da sad slušam kako se neko verio ili da pitam drugarici i tako to, zato što kao preslatko, lepo mi je već samo tako i kao nikad nisam ni ulazila u detalje. A da, samo ću vam reći, pošto sad ja se ni ne razumim, niti znam, prsten se naručio, ne znam koliko napred, što ja dok sam bila u Madridu, par puta su se tako neke kao stvari pomjerale, ja moram da imam ranije, imam sastanak, ili ja moram imam, važi, ono šta god, mislim sve jedno. Tu je prsten stajao sa nama u stanu jedno, dva dana pred da mi krenemo na put, vidjela ga nisam, mi smo imali jedan kofer, samo ću vam to reći. E da, ako me gledaju momci, inače prsten je bio sakriven u kutici za sočiva, to može biti zanimljivo, a kutija je bila sve vreme u rancu, a kasnije kad smo došli na Madeiru je prsten išao sa nama na svaki trekking i u svaku šetnju. Znači meni je to tek bio hit, jer smo to tek posle saznali, jer ako razmišljen čovjek pored mene može nositi šta god, koja ne bi skapirala, mislim što je katastrofa i moram sad početi da obraćam pažnju, ali eto. Mnogo mi je drago, mnogo ste mi pisali poruke, da me pratite, ono, dok smo još bili deca, možda sam ja čak bila kraj osnovne, početak srednje, više sad njih sama ne sjećam, tako da mnogo mi je drago, zato što mi mnogo da jako piše, ono, odrasle smo zajedno, sve smo u nekom sličnom periodu i tako dalje, tako da, eto, mnogo mi je drago, mnogo vam hvala na svim porukama, na svim čestitam i slično, nisam ni stigla svima da odgovorim, hvala puno, tako da, eto. Neću da kažem da kreće neki novi deo života, zato što kao ne planiram da mi ovo sad promeni život nešto drastično, ali svakako da kreću neke lepe teme i eto. To je to, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, dijelite sa mnom vaše, ako želite naravno, vaše priče kako ste se verili ili nešto što god na ovu temu prosto i hvala vam puno na svemu i vidimo se uskoro sa novim videom. Ćao sljedi!